molim vas da bude film.
А ко зна? Ko zna, možda bude. Neće biti, to je Milano 100%. Da mi zna da li je bio jučer tu. Nemaju papu, ćemo na krevet. Pa na ovom ćemo spavati, jel? Ili ne na ovom? Možda bude, ali ne znam. Ja sam rekao i film. Sve rekao sam, slatkiše, večeru, vino i film. Ne znam šta je sad toliko spektakularno film da nam. Nisam rekao da idemo na splav. Ja sam pojeo već svoje. Da. Ovi se rejali otila. Joj, zamisli, samo u jednom momentu legnemo i ono upali se TV i krene neki dobar film. Joj, šta bi dao? Ne znam, ja kad sam vidio TV izvana, odmah sam pomislio. Rekao, film, 100%, nema šta. Upalili su i ovo gore. Upalili su. Ne moramo mi da budemo ovdje. Pa prospavat ćemo. Ćemo ujutro nazad. Ja se već navikao na naš krevet. Da, i ja isto. Znaš, meni ništa nije spektakularno ako nije film. Moram vam pojest malo popiti iz bleha, vratim. Seljaci nazad. Seljaci. Aj, sjedi. Šta ću sjedi za stolom? Nego di? Mno. Što, da ide na pod da sjedna? A, pustite nam film, a mogu da pustite. Hoće mi puknuti ovo stolicu. Čuješ? Hoćeš opet jesti? Da. Ti neš jest. Piletina. Ja, uvalili ti svinjsko. Ja, uvalili. Baš sam uvalili. Pa što me pitaš glupost? Otkud? Iz frižidera. Jutra stavljeno. Kako je ovo stavljeno? Da se napavljeno. Bilo tu vani do malo prije. Se ovo zagletalo. Opravo je u kući. Ne, zamisli da smo smotali svoju dobu nazad. I vino, i kolač, i ovo, i ono, i došli, i Milane, u pola emisije, ovaj u šoku. Ma na šta nama bez veze, mi došli nas da uzeli bocu da se naroljamo u emisiji. Koliko ne bude film, šta ćemo mi ovdje, šta mi možemo ovdje da radimo što ne radimo tamo? Ništa, osim što smo sami kao da je bila. Ja znam da sam ušao s flašom na vratima, ma daj, koga vi zajebavate, Milan u šoku. Ja ti kažem da će nam staviti film. Oće. Oni imaju nešto povezano to direktno tamo. Samo će nam upaliti film, će krenut. Nikakav film nećeš dobiti. Da biste krećili, istražili cvijeće. Cvijeće gratis. A medvjed? Gdje mi je medvjed? Nisam tražio. Medvjeda puna kuća čeče igračaka tamo oko kreveta. Da nije to to. Zagletaj se ovim želodanci, dobro je. Hođeš? Rekao, zagletaj se i... A mi kuća oko 4 sata. Koliko je sad opće? Pola 4. Oko 5. Pa šta smo u izlazak došli? Da.
Još moram razmišljati, to će nas pokrasti neko. Da. To mi je najgore što je mašina isto uključena. Uf. Ne bi preživjela da te pokradu. A zamisli lovu da ti ne njuša. To je nemoguće. Samo hranu ne mogu uzeti. Nije bilo mi loše da pokradu malo hrane, da manje se jede. Nema. Ali ćemo mi ujutru tamo. Misliš, a? No da, što bi spavali? Misliš. Zemi smo i dođemo tamo, ono kaže nam sutra, pustili nam film. Ja ti kažem, film će biti. Ma nema šanse da bude. Jel Milan sjedi ovako okrenut prema tamo? Ne, ne. Ovdje sjedi. Okrenut prema ovamo, jel da? Prema ovamo. Ovdje mu je bio TV, a on je sjedi ovdje. A zašto je TV namješten tu? Na točkovima je. Možda se vozi svuda. Tanja pravila. A nije loš kolačić. Kakva ti pasta? Dobre. A tamo se najeli tamo, mili. Zato i ne mogu pojesti do kraja. A najeli se to ostaje toga. Šta? Jedi je. Baš mi neprijatno ovako. Jedi sad šta se stigaš. Neprijatno. Nismo u goste došli. Kad ješ požurit sa tuširanjem, bit će piju. Jao. Kad bi znali da će biti. Mogli bi ovo za sutra. Nemo. Ne bi nam ni dali možda da se vratimo s tim. Milan kad bi nas vidio nazad u emisiji, pozvalo bi me. Ali što, pa mi smo takvi. Kao sad ovdje trebamo da se valjamo po krevetu. Ti znaš da mi ništa ne radimo kad moramo? Vidit ćemo kakva bude situacija. Martin u Zagreb, Martin iz Zagreba. Evo mi, odmimo ruže u kutiju i vino i evo nas došli smo. Nešto mi je ovo. Nemo ni četkice za zube, ni ništa. Ja imam. Mora to baš tako seljački. Kako bolje osjeti. Uuu, neki dobar film. Ona što si mi ti prepričavala onda još davno. Koji? Turist? Da. Da, mogu bi neki stari. A jesi traži stvarno kod Roza? Majke. Ne, kaže drugo šta mi šta bi razveselilo. Ja kažem, znam da bi najviše razveselilo da vidi psa, ali pošto je to pas da. Tamo di jeste i što je to sad specifično i što smo tu di jeste, znam da je to malo nerealno, ali volio bi da mi se ispuni želja koju sam već jednom tražio, ne znam, tipa da dobijemo večeru vino, da joj poklonim kutiju sa slatkišima i da dobijemo film da gledamo. To je to. Vino, ovaj, večera, kolač, sve, slatkiši, plus, plus rože i ovaj, samo film fali. Mm. Sve ti to. Bar crtić neki da su nam stavili, ili nešto? Bar muzika da je neka. Odjedi kolač. Kolač je bomba.
Ne, svano. Tiramisu. Dobro li? Bomba kolač. Ko je stvarno bomba, te vidi koji je, kako se to pravi, možemo za plazmu, borovnicu. Jo, jedva čekam film. Zašto misliš da neće biti? A ja ti kažem da nema šanse da će oni ostaviti tako to. Ajde, bitamo. Kameru. Baš ovo sa žitaricom, ja i ne. S kokicama čokolada, prvi put da vidim. A, vidi. Auto Movie 19. To je za film čokolada. Ne volim ni ovo, ni to blago. Jesam ti rekao. Jesam ti rekao. Ja, vidiš kakav si glup. Ugasite nam svjetlo.